Svaka čast. A ja ću ti iskoristiti priliku da pozdravim tvoju majku i jedva čekam onaj naš dogovor. Da, upoznali ste se. Da, mi smo se upoznali, jedna divna žena i da sedemo ono što smo se dogovorili, jel tako? Da, bila je kod mene. I mi smo se organizovali, ne samo vas dvoje, mi ćemo štali vas. Štali ste se dogovorili. Dogovorili smo se da napravimo jedan roštilj, onako zdrav, malo roštilj. Da, da, da. Roštilj je super. Totalno nezdrav, da. Totalno nezdrav. Sa salatom. Sa salatom, naravno. Bez hleba, bez crnim lukom. Slatkiše posle. E pa dobro, crni luk i to je salat. Može, može. Pa da, može. I posle jedna krempitica. I posle kilogram sladoleda. To ne radite kod kuće povremeno samo. Nikakve. Nikako. Šalimo. Dragi, ti reci. Ništa. Htjela sam da te pitam, ono što znam, ja možda ne znam i naši gledalci, čuli smo koje veri je bio moralna podrška, a znam ja recimo koja je tebi bio. Možeš da to kažeš našim dragim gledalcima, taj neki početak tvoje karijere, ne ove profesionalne, već kako je sve to počelo? Pa počelo je tako što su kod mene u porodici svi muzičari. Majka mi je nekada pevala. Otac mi je bio prvo harmonikaš, pa onda je prešao na klavijaturu, kao i pevač. Rođeni brat moj, Aleksandar Domić, njegovo ime moram da pomenem u svakoj emisiji. On je klavijaturista i pevač. Moj deda je svirao u Cicvarićima, pradeda je svirao u Cicvarićima. Mislim da više... Naša prijateljica Aleksandra je rekla da je redovno išla da gleda i da sluša tvog brata. Jeste, on je jedan stvarno izuzetan klavijaturista i pevač. Ne što je moj brat, ali stvarno je jedan veliki talenat. Tako da držimo fige u njegovim daljim napredovanjima. Pa mi ćemo da mu pomognemo koliko možemo, recimo da ga pozovemo u emisiju pa da nam pokaže kako to izgleda. Zašto da ne? Da vam pokaže zaista kako to izgleda jer je on jedan maestro u svom poslu.